izuzetno važno za javno preduzeće Sljedeća Trans. Posle dosta godina, nakon to smo obnovili pumpnu stanicu, koja je sad duplo veće kapacitete i mnogo modernija, automatizovana. Vrednost investicije je oko 30 miliona dinara i sve je finansirano iz sredstava javnog preduzeća Sljedeća Trans. Baš zbog toga, htio bih da pohvalim menadžmenta, direktora javnog preduzeća, jer u zadnjih nekoliko godina osjeti se veliki pomak u poslovanju, gdje do sada nismo bili u mogućnosti da preduzeće ovog tipa, ovih usluga može da samo finansira i ulaže u svoje objekte i ono što je bitno za poslovanje samim tim i za poboljšanje usluga našim građanima. Radi znanja, u zadnjih dvije godine kupljeno je negdje do 16 autobusa, nastavit ćemo tim tempom, to nije bio rani slučaj jer je vozni park dosta zastareo. Nadamo se da ćemo u budućnosti pokušati da kroz pomoć javnom poduzeću i sufinansiranje grada obnovimo kompletan vozni park, za to nam treba dosta novaca, ali ako smo uspjeli u zadnjih dvije godine promijeniti 16 autobusa od 92 ukupno, mislim da ćemo i u narednom periodu učiniti sve da se naši građani voze bezbedno i da taj prevoz bude na jednom zavidnom nivou. Danas je veliko zadovoljstvo i čast da mogu da vas ugostim ovdje u Transu i da pogledate vi novinari, a preko vas i svi građani Subotice, kako izgleda ona stara, je bila napravljena 72. godine, a posle 40 i nešto godina, naravno da nije ispunjavala niti bezbednosti, niti ekološke zahteve, nešto što je najsavremenije, potpuno automatizovano i pojedinačno jedna od najvećih investicija Subotice u zadnjih četiri nešto godine koliko sam ja ovdje. Naravno, 14. i 15. godine nismo mogli da ulažemo u kapitalne investicije. 14. godine zatekao nas je veliki dug, ali s druge strane imali smo kamen oko vrata u vidu loše saradnje sa lokalnom samoupravom. Mi smo ispunjavali obaveze iz ugovora koje smo potpisali, grad to nije radio i početkom 2016. godine grad nam je bio dužan preko 60 miliona dinara. I obično kako to u životu biva, neko pravi dugove, neko ih vraća. 16. godine lokalna samouprava se konsolidovala, počela redovno da izmiruje svoje obaveze, pa čak i da vraća one dugove iz 14. i 15. godine, a to je značilo da možemo da ulažemo u kapitalnu investiciju. Za ove dve godine obnovili smo krov iznad remonta i upravne zgrade, otprilike 2000 kvadrata. Prošle godine, što nije bio dugo godina slučaj, kupili smo tri nova autobusa i ovo je najveća investicija, vrednost 30 miliona i sopstvenih sredstava. Moram da kažem da ćemo ove godine kupiti još jedan gradski solo autobus i još jedan prigradski. To ide naravno uz pomoć lokalne samouprave i sada je saradnja odlična i nadam se da će tako i biti u budući. Bilo je dosta, kao što znate, spekulacija po medijima i u nekim sredstvima javnog informisanja da imamo problem sa vozačima. Tačno je, u celoj Srbiji, u celom regionu imamo problem sa zapošljavanjem vozača, mi to pokušavamo da prevaziđemo i dalje ćemo nastaviti. Znati sami da Evropska unija, odnosno jedna od najjačih država, Nemačka, potražuje negdje oko 100.000 vozača, tako da normalno ako je negdje 4-5 puta veća plata, da ljudi idu za većim platama, ali to nije problem samo sa Suboticom, to je problem sa celim regionom i čak i zemlje iz Evropske unije poput Hrvatske, Bugarske, Rumunije
imaju te problem nedostatak vozača. Mi pokušavamo to da prevaziđemo, uspevamo za sada, nijedna linija nije ukinuta, servisiramo redovno naše građane i nadam se da ćemo tome uspjeti. Siguran sam da će u narednom periodu, posle svih ovih ekonomskih mera Vlade Republike Srbije, i doći do povećanja plata već ove godine, a naravno i u nekom narednom periodu. Što se tiče manjka vozača, nama je već 2015. godine se pojavio taj odliv vozača. To se dešavalo 2015. samo na teritoriji Subotice zbog hrvatskih i mađarskih pasoša koji su vozači posjedovali. Već 16. 17. Evropska unija je smanjila kriterijume, otvorila vrata, jer naravno njima nedostaje takva radna snaga i to se sad osjeća i u drugim gradovima, Novom Sadu, Beogradu i ne samo u putničkom saobraćaju, nego i u teretnom drumskom saobraćaju. Velika je potražnja, preko 100.000 vozača sa kategorijom E i D traži Evropska unija i taj trend će se verovatno nastaviti. Evo, kao što je gradonačelnik rekao, nadam se da nekom značajnijim povećanjem plate mi taj trend nećemo zaustaviti, jer tamo idu na platu 2000 eura, ali možemo značajno umanjiti odliv vozača. Pa, trenutno nama nedostaje svega par vozača, ali mi to uspevamo da nadoknadimo tako što finansiramo, objavimo konkurs za prijem vozača C kategorije i mi finansiramo da dobiju B kategoriju, oni imaju obavezu dve godine da odrade u tu transfer i za sada to funkcioniše. Nadam se da ćemo u narednom periodu iznalaziti mogućnosti da nadomestimo taj sad. Kad vozi lokalna samouprava, kao što znate, i stipendira ta deficitarna zanimanja i mi u tom pravcu delujemo, mi smo zajednički i već i juče ste videli da smo neke stipendije podelili, nastavit ćemo s tim do sledeće godine i normalno da ćemo ez nagyon nagy segítség és siker, mert sikerült építeni. Egy nagy szükségünk is volt erre, mert az előző út, ami ezen a helyen áll, az már nagyon-nagyon régi volt. Tehát 70-es évek elején az útjuttattal a pártakba, és hát sajnos már ugye elavult, nem tette leget semmilyen előírásnak, se ekológiai, se műszaki tűzvédelmi, tehát nem lehetett biztosítani a különböző előírásokat, és ez már végsőbb valamit meg kellett építeni. Hál' Istennek ez sikerült, és ezt én megmondani. Sokat segít először is, hogy a tartály kétszer akkora, mert eddig vezetőmunkával dolgoztunk, ami hát elég gyorsan elhatott. És akkor körülbelül 90 autóbusznál egy probléma volt, hogy pénteken hát még belefére a 30 ezer, amikor a tartálykocsi, de hétfőn meg már lehet, hogy késő lesz. Na most ez a gond is meg van oldva, mivel lehet tartalékozni néhány hétre a üzemanyagot, és az meg természetesen megfelel az összes európai, szerbiai, műszaki, tűzvédelmi, biztonsági, ökológiai előírásoknak, tehát ez most a másik oldalon, pedig sok, tehát kizárja az emberi hibát, mivel eddig a tankolás hagyományos, tehát mechanikus módon történt a útról, papírra beírni hány liter, melyik sok, melyik autóbusz, melyik, hát mennyi kilométer, ez most körülbelül automatikusan megy, rögtön a központi rendszerbe íródik be, tehát annyit kell, hogy be egy kártyával a munkás bejelentkezik a tankol, és erről leolvashatjuk, ki volt a tankoló, beírja, annyit kell, hogy melyik pisztolyról, melyik útról tankol, és a kilométer, de ezt tett gombnyomással. És már minden rendszerben van, az autóbusznak szintén kötve van bizonyos csíphez, amit szintén hozzáérint a készülék, és beolvassa. Tehát automatikusan megkapjuk, hogy melyik autóbusz hány éppen. Kizárjuk azt a hibát, hogy esetleg a tankoló ember az elvéti a tankoló varázsszámot, vagy a liter, esetleg liter mennyiséget, ami aztán feltelt, hogy